se pošešavio, samo što me nisam srušila kad su javili. Mama, kada su javili? Koga su tu ubili? Javili su na televiziji. Nije Keva, mi nije bio suza, a? Kakve suze zile, ja to puka. Ma nema veze s takako ponovo, ćeš ponovo da se rastačeš, čim čuješ veze. Da. Evo, nekom zvonim. Posti, samo. Da, privolim se svi gospodina Budimira Životića. Da, ja sam. Moje saučešće. Molim? Zašto? Vi još uvijek ne znate. Alo, je li to lokal 256? Dobar dan, mene su uputili na vas. Jeste, ovdje je Budimir Životić. Onaj što je danas ubijen. Jeste. Kako ste pogodili? Držite ovo. Nemoj da pustite slučaj. Neću. 192. Koliko? 192. Ma, nemoguće. Ja nikad preko 168 nisam. Ne držite ovo, moj medal je jako dobar, ja sam. Pravo ste 196. Šta? Ma dajte, moram vam širinu izmeriti. Fino rijezi, Godine su to. Budimir, molim te, reci šta te muči. Žuri, znaš da nema vremena, znaš da ti za 2 sata moram da... Ma, znam. A to loži ti pitanje. Nije to. Nego, Gdje je sam? otišla kod ovih mojih u preduzeću. Ima tamo neki skup. Poručite našim gledalcima. Šta bi ja mogao? Pa na primjer kako da napredimo našu emisiju. Pa šta ja znam? Eto, ja bi uleo, na primjer, više emisija naučnog sadržaja. To u narodu najviše treba, da se može bistri o politici. Vrlo interesantno predlog. Smatrit ćemo ga stručnim.